Čačanski ogranak preduzeća Štrabak saopštuje da će od 15. avgusta početi rekonstrukciju puta Vrnčani Kablar, koji će u toku izvođenja radova biti zatvoren za saobraćaj. Radovi će trajiti do 30. novembra ove godine, navedeno je u saopštenju. Precizirano je da se rekonstruiše opštinski put 123/6, veza sa državnim putovima 1B23 i 2B355 na teritoriji grada Čačka. Radovi će biti označeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom, a upućena je molba učesnicima u saobraćaju da poštuju postavljenu privremenu saobraćajnu signalizaciju.